Epidemiološka situacija u Staropazovačkoj opštini po pitanju virusa COVID-19 je složena. Primamo svaki dan par slučajeva, ali svaki dan se to dešava. Neki idu put Beograda ili Zemuna, neki u Mitrovicu. Mi imamo negde oko 70-ak, imamo 3 COVID ambulante u nivou doma zdravlja u Staroj Pazovi, Surdupu i Krnjiševcima i tu se javi neki 70-ak. Malo počinje da opada i broj ljudi koji se jave u te naše COVID ambulante, ali stalno imamo i uvek se, naravno, u tom broju se pojavi i neko ko je pozitivan. Slika je kao i svuda, imamo i od bebe pa do starijih ljudi, baš dosta starijih, ali pomera se prema mlađoj populaciji, što je normalno jer mladi ljudi se više kreću, više i bliži ih i brojčano više kontakata. Zašto je važno da nosimo maske i kada njihovo nošenje predstavlja dobru zaštitu? Ja sad ovom maskom štitim vas od svog eventualnog virusa, vi štitite mene. I najbolje je ako oboje imamo masku, to je nekih 95-98% smo zaštićeni. Ako samo ja imam masku, štitim vas od sebe, ali mnogo manji je procenat zaštite s vaše strane. Veliki izazov za lekare biće pojava sezonskog gripa na jesen, jer ćemo tad imati i grip i koronu, dodaje dr. Kolodžić. Pošto još uvek nema specifičnog leka, nema vakcine, zaštitna maska, preporučena distanca i redovno održavanje higijene i dalje su jedine preventivne mere.